Odlučila sam da vam ovoga puta u Portretu Plus predstavim Oliveru Šaranović, zatim Branislavu Mičić i Predraga Đuknića. Ako možda ne znate ko su oni i čime se bave, saznaćete ako ostanete uz Portret Plus. Dobrodošli u Portret Plus. Ovaj Portret Plus počinjem razgovorom sa Oliverom Šaranović. Dugo sam razmišljala kako da vas se predstavim, ali mislim da ćete to najbolje vi sami učiniti, ali ono po čemu ste svakako prepoznatljivi jeste taj fond princeze Olivere. Fond princeze Olivere. Da, pošto često misle da je to u stvari istorijska ličnost iza koje je porodica otvorila fond. Ne, znači ja sam darovana čašću da imam ime Olivera, upravo po princezi Oliveri Lazarević, srednjovekovnoj princezi i eto, sticajem okolnosti i nakon dugih godina rada, ideja, promišljanja, odlučila sam 2008. godine da osnujem taj fond koji ste pomenuli i koji nosi njeno ime. A inače ono što često me pitaju zašto, kako, baš ja i tako, znači, ajde da pokušamo to negde da ukratko objasnimo. Ja mislim da svaki čovek razmišlja po kome je dobio ime. Mislim da je vrlo važno da znamo da ime znamenje, nomen est omen, tako da je i meni bilo važno da saznam što više o njoj i tako je polako došlo do realizacije ove ideje. Jeste razgovarali sa roditeljima, su vam oni baš rekli da ste upravo po princezi Oliveri dobili ime ili? Da, imala sam tu sreću da dobijem ime po jednom romantičnom detalju pre svega, mada mi svi znamo koliko je specifična, nesvakidašnja i možemo slobodno reći tragična njena sudbina bila, ali taj moment da je srpski narod put Olivere ka haremu posuo ružama, to jest pupoljcima, bio je verovatno presudan za moju majku da mi da to ime. Ali, ajde da se vratimo nekako na početak te, da kažem, vaše karijere. Vi ste pre svega završili, da i to pomenemo, pravni fakultet. Tako, ja sam završila pravni fakultet, potom i pravosudni ispit. Bavila se neko vreme svojom profesijom, ali taj neki, mogu neskromno da kažem, talenat, ljubav za pisanjem je prevagnula u ovom periodu mog života i evo bavim se sada filmom. Bavim se filmom, a pre toga, pre nego što je došao film na red, iako je on bio moja inicijalna ideja kada se negde sklapalo u mojoj glavi sve to vezano za, ajde da kažemo, mogućnost da Oliverina priča izađe na širi put, znači presudna je bila ta mogućnost da se izda monografija pod nazivom Princeza Olivera zaboravljena srpska kneginja, koju je fond izdao 2009. godine i to na 3 jezika, pored srpskog i na engleskom i ruskom zasebno. Sada ćemo mi napravimo jedan kratak predah, zapravo vidjet ćemo ekskluzivno inserte za film koji nas uskoro očekuje, o čemu ćemo još pričati u nastavku razgovora, zato ostanite uz vaš Portret Plus. Nisam vidio cenu sad, ali znamo što mi rekao hoće. Okej. Ne zna za 8, tu se srudi. 90.000. Da. Nastavljamo razgovor sa Oliverom Šaranović. Otkrite nam šta smo to videli ekskluzivno ovde u Portretu Plus. Insert za film koji nas uskoro očekuje. Tako je. Na moje veliko zadovoljstvo, pre 10 dana završeno je snimanje filma, dokumentarnog filma sa igranim rekonstrukcijama pod nazivom Put ružama posut. Znači, radi se o filmu koji, kako većina ljudi ovde kaže, predstavlja nešto sasvim novo, obzirom na tu dokumentarnu stranu priče,
a opet ono što je negde jako važno istaći je da smo mi negde insistirali i duboko promišljali kako i kod pisanja monografije i uopšte svega što fond radi, tako i ovaj put da dokumentarni film, odnosno sam film o ovako važnoj istorijskoj ličnosti ima istorijsku građu koja je zaista utemeljena pre svega na Konstantinu Filozofu, žitiju despota Stefana, dakle na informacijama, na podacima koje je dao savremenik i princeze Olivere i despota Stefana i uopšte čitave porodice svetog kneza Lazara i kneginje Milice. Ko je sve radio na ovom filmu i svakako kome je poverena glavna uloga? Sad ću vam ovako reći, znači ono što je važno, samo da se vratim, je da je izuzetno po nama bitno istorijska baza plus poetska dimenzija. Da bi to ispoštovali, negde je bilo jako važno da se okupi jedan tim koji može to da ispoštuje i imali smo veliku sreću, eto da na ovom, ja ne volim tu reč, ali ajde da je upotrebimo i skratimo, projektu, bude reditelj Marko Novaković, pomoćnik reditelja, ovih dana vrlo aktuelan, Hadži Aleksandar Đurović koji je skoro osvojio nagradu na Beverly Hillsu s filmom Ljubav dolazi kasnije. I bio gost Portreta Plus. Jeste, baš mi je drago, divno. Zatim, da pomenemo Bojana Rakića, direktora fotografije, zatim vrlo važan segment ovog filma, obzirom da se radi, kako ljudi iz struke vole da kažu, epohi, je Suzana Gligorijević, kostimograf i njen tim, šminker Tatjana Lipanović, zatim vrlo važan takođe je bio i aspekt scenografije, tu je radio Dudi Radojčić i Zoran Petrović Crtani kao zadužen za rekvizitu. Ali kažite mi, koja je zapravo misija fonda Princeza Olivera? Videli smo, odnosno rekli ste da ste objavili i monografiju, i izložbe, evo sad i film, ali eto, interesuje me kako će to ići dalje i da li ste uspeli, da li ste zadovoljni koliko smo mi i da li smo i šta smo to više saznali o princezi Oliveri? Pa da vam kažem, dva neka ključna momenta vezana za celu ovu priču pa i za sam film su svakako ljubav i žrtva. Da bi se to na pravi način predstavilo i da bi se u potpunosti odgovorilo na zahtevan lik, ne samo Olivere, nego i svih njenih članova porodice jednako važnih, kao što je Stefan, kao što je Jela Balšić, kao što je despot Đurać, kao što su, dakle, njeni roditelji, nije bilo lako i da bi se to napravilo i prikazalo kako valja, bio je jako važan moment odabira pravih glumaca, koji ne samo svojim profesionalnim umećem, već svojim postojanjem, svojom ličnošću mogu da stanu iza ovako važnih za srpsku istoriju ličnosti, a ono što mislim generalno i šire gledano možemo da izvučemo kao pouku je način na koji je jedna žena, pa ako hoćemo da pričamo o toj diplomatskoj strani, svojom mudrošću, istrajnošću, snagom, lepotom, nekad mirom, nekad šaputanjem, uspela da odgovori datom istorijskom trenutku, da pomogne Srbiji i uopšte koliko, možemo svi da se zapitamo, koliko smo u stanju da donesemo prave odluke kada nas stave pred svršen čin. Znamo da je ona data u harem Bajazita prvog onda kada je pogubljen otac, znači da prosto, kako neki kažu sada već na setu, antička drama, dobila je neko razrešenje koje, dostojanstveno razrešenje, koje svima može da bude pouka na neki posredan način kada je teško. Kada ćemo videti dokumentarno igrani film, kada nas očekuje premijera? Svi se nadamo da će faza postprodukcije biti gotova krajem juna, ali ovako ne bih da prejudiciram. Nadam se da će biti tokom leta, to je relativan pojam, imat ćemo konkretnu informaciju koliko za mesec dana. Ali koja je bila vaša uloga ovde, konkretno u ovom filmu? I vi ste dosta toga uradili. Moja uloga bila je uloga scenariste,
dakle, scenarij je baziran na monografiji i producenta. I to je bilo vrlo, mislim, ja moram kažem da je za mene to bio fantastičan osjećaj mogućnosti da realizujem svoju dugi niz godina pripremanu ideju, zaista s dubokim promišljanjem i poštovanjem, a s druge strane odgovoran i zahtevan, međutim nekako i sav umor i sve strepnje nakon odlične atmosfere na snimanju, nakon činjenice, to moram da kažem ovako, da je meni jako lepo da čujem sve glumce koji su igrali u ovom filmu, da počinju svoja saopštenja vezana za film sa rečima čast mi je da učestvujem u ovom projektu. Jedno čekamo ovaj projekat da vidimo. Olivera, da li se sada odmarate ili već osmišljavate neki novi projekat, kako se to kaže? Ja ceo život pišem i imam u rukopisu nešto potpuno drugačije, nešto savremeno i ajde, da prvo ovo sada su sve moje snage, sve moje emocije usmerene ka ovom filmu i jedva čekam i ja da ga vidim. Sad sam u montaži, ponako uživam u tim malim segmentima, ali sigurna sam da će biti još toga, Bože zdravlja. Hvala vam. Evo, bila je ovo Olivera Šaranović, a u nastavku Portreta Plus predstavit ću vam još jednu damu.